Da li ste sebi postavili cilj šta želite u novoj 2023. godini i da li ste zadovoljni sa onim što ste ostvarili u ovoj 2022. Vidim, kolega pokazuje ovako, dakle nije baš nešto zadovoljan. Da li se razočarao i da li je dobro imati velika očekivanja koja se možda neće ispuniti? Pričat ćemo sa profesionalnog stanovišta. Sa mnom u studiju je Andreja Čontoš, koji je osnivač Brain Factory i pored toga autorka knjige Umeće razmišljanja. Andreja, dobar dan i dobro ti meni došla. Drago mi je da te vidim ponovo. Takođe, draga Majo, baš mi je drago što si me pozvala upravo u ovoj prilici pred samu novu godinu, kada je baš sjajno vreme da razgovaramo na ovu temu. Tako je, evo, bliži nam se nova godina 2023. i svi imamo neke nove ciljeve koje možda nismo ostvarili u prethodnim godinama, a onda opet s druge strane, da li se i razočaramo kada nismo upravo to ostvarili što smo želeli, kao što evo moj kolega pokazuje da nije baš nešto zadovoljen. Koliko je to opterećenje koje nama s jedne strane možda i otežava svakodnevno funkcionisanje? Ciljevi kao takvi su prilično zgodna stvar ukoliko želimo da neke želje koje imamo na smislen način postavimo kako bismo podigli verovatnoću njihovog postizanja. Sa druge strane, očekivanja znaju da budu malo nezgodna stvar zato što ljudi kao takvi jako često loše imaju osjećaj za vreme. To jest, mi imamo tendenciju da precenjujemo ono što možemo da učinimo u jednoj godini, da maštamo možda previše. Pa ja mislim sad na početku godine odmah kažemo imamo vreme. Vremena tek je počela nova godina, a onda ovako prođe cijela godina, evo ga već decembar i kraj godine. Tako je, zato što mi uglavnom, dakle, doživljavamo vreme u tom nekom kontekstu. Jedna godina nama kada počne deluje kao veliki period vremena, s druge strane, kada uđemo u nju i kada nas uhvate svakodnevne obaveze, onda to neretko postaje nedovoljno vremena da se neki krupni ciljevi postave. S druge strane, jako često potcenjujemo šta možemo da uradimo za 5 godina. I zato, dakle, dugoročni ciljevi neretko obuhvataju duži vremenski period od jedne godine, ali oni mogu jako lepo da se razdele na neke smislene kategorije koje je izvesno da možemo postići u kraćem vremenskom periodu. Da li to znači da nije dobro stavljati svoje ciljeve u određene okvire? Ili pak moramo da imamo neku vremensku instancu? Uglavnom se kaže da je cilj jedna oročena želja. Dakle, da treba da ima neku vremensku kategoriju. U suprotnom, upadamo u onu zamku, znate ono kad kažete uradit ću ovo jednom. Ili desit će se nekad, ali jednom i nekad je jako često isto kao nikad, zato što onda nemamo uopšte kontakt sa tom idejom, već nam deluje kao nešto abstraktno što bi bilo lepo da se nekada u nekom trenutku ostvari. Međutim, ukoliko zapravo želimo da se pobrinemo za to, bitno je da ima neki vremenski rok. E sad, taj vremenski rok ne mora da bude toliko fiksan. Ja mogu da kažem, ja procenjujem da želim da se nešto desi do decembra 2023. Dakle, dajem u godinu dana, ali ako se ne desi do tog decembra, u redu je se desi do februara. Dakle, neki mesec tamo vamo je u redu, ali da bismo uopšte ispratili šta se dešava, potrebno je da imamo način da evaluiramo svoj progres, svoj napredak. A ukoliko nemamo rok, kako ćemo proceniti kako nam ide? Slažem se, da. Zbog toga je, dakle, bitno znati do kada otprilike nešto treba da se desi, da bismo mogli, recimo, u regularnim vremenskim razmacima, jednom kvartalno ili jednom mesečno, prosto da proverimo šta smo uradili, da se približimo toj nekoj ideji ili nekom cilju i da li smo uradili dovoljno. Dobro, i mnoge firme zapravo funkcionišu na taj način u poslovnom svetu. Stvari funkcionišu na taj način. Dakle, rezultati se evaluiraju na određeni vremenski period, da li je to kvartalni, da li godišnji, da li polugodišnji. Ali koliko je to bitno pitanje motivacije? Dakle, da imamo adekvatan motiv zašto želimo nešto da ostvarimo. Da li je motiv uvek ono što nas pokreće? Znaš da je ono što je zanimljivo? Kada pričamo o kognitivnoj psihologiji, nauka o motivaciji i akciji je jako blisko povezana. Dakle, mi moramo da govorimo o toj pokretačkoj sili, a to je ta motivacija, to je emocija koja nas nagoni da radimo pa bilo šta. Jer je motivacija po definiciji sila koja pokreće, održava i usmerava ponašanja. Znači, da bismo išta učinili, mi moramo da imamo neki nagon ka tome, neku želju, neku čežnju. Ciljevi su zato
zato zgodan metod koji treba da, ukoliko se inače cilj pravilno postavi, jer većina ljudi ne razlikuje želje i ciljeve, već misle da je to vrlo slično i onda se ne ostvaruje ono što su zamislili iz prostog razloga što su emocije promenljive. Danas sam srećna, sutra ako nisam raspoložena da se bavim nečime, manje ću biti zainteresovana, preko sutra se možda iznerviram, pa onda to odbacim u celosti. I zato, dakle, ne možemo se oslanjati samo na puku motivaciju ili emociju, nego ona mora da bude uvezana sa tim nekim planom koji predstavlja jedan cilj, kako bismo onda mogli da sledimo taj neki svoj put bez mnogo distrakcija i lutanja, a kad već nas emocije prođe ili zalutamo, da imamo da se podsjetimo neke svrhe, dakle, onoga zašto. Zašto uopšte želim nešto da ostvarim? I zato ukoliko je cilj pravilno programiran i pravilno postavljen, on predstavlja jednu lepu onako zvezdu vodilju koja onda ima tendenciju da nas vuče k sebi i da nas navodi na pravi način kako bismo održali motivaciju na visokom nivou. A šta je sa onim pazi šta želiš, možda ti se i ostvari? To je pitanje konteksta. Zato što ljudi jako često, jako bukvalno žele svoje želje, a ne razmišljaju o nekim u širem aspektu. Tako je. I sad neko kaže, ne znam, ja želim da postanem milioner. I postane milioner u 85. godini. Mislim, nije ni to loše, ali bilo bi možda lepo da se desilo i ono ranije. Dakle, moramo da budemo konkretni zapravo. Tako je. Dakle, moramo da budemo veoma jasni po pitanju onoga šta želimo, po pitanju onoga do kada to treba da se desi, po pitanju onoga sa kim. Dakle, da li je još neko uključen u naš cilj ili ne? Po pitanju onoga kako tačno, sa akcentom da reći tačno, to treba da izgleda. I tu ima jedna lepa vežba koju možemo da radimo, zove se kao da. Zamislimo da smo već dobili ono što smo želeli. Dakle, vizualizacija. Tako je, na liniji cilja. Znači, već je ostvareno. Ono, baš onako kako si ga želela, zamisliš ga što detaljnije možeš i onda se ovako osvrneš preko ramena i zapitaš se šta je sve bilo potrebno da uradim da bih došla do ovde. I to je onda lep način, da definišemo tačno kako naša slika te neke, tog nekog cilja, to jest tog nečega ka čemu težimo, treba da izgleda, a sa druge strane nam pomogne da osvestimo koja je cena. Jer svaki cilj ima svoju cenu. Dakle, motivacija bez akcije nema svrhu. I cilj bez rada na cilju se opet vraća onda u onaj koncept jedne apstraktne želje koja je lepa, ali uglavnom samo to. I sve to može da se stavi u naučni kontekst. Dakle, sve to može biti vrlo jasno i naučno objašnjeno i znam da se ti time baviš. I onda, sa druge strane, možemo da vidimo na društvenim mrežama, u medijima, ljude koji se možda time površno bave, koji sebe zovu životnim trenerima ili life coachevima na engleskom. I prosto, evo, volela bih sada da posavetujemo ljude i ne bih volela da pričamo ni protiv koga. Da li neko ko je možda iz neke druge branše, ko nije provodio svoje vreme, svoje sate i sate učeći kako mozak funkcioniše, može površno da govori o zakonu privlačenja, o motivaciji, o nekim stvarima koje će navodno nama da pomognu u svakodnevnom životu? Pa to je sada možda malo pitanje slobode informacija. Dakle, na internetu svako može da govori o bilo čemu. E sad, možemo govoriti o ciljevima iz ugla nauke. Ja sam neurobiolog i bavim se, dakle, neuropsihologijom i behaviorizmom. Dakle, time kako mozak funkcioniše i kako se to eksprimira na našem ponašanju. Neko ko nije iz te sfere takođe može da govori o ciljevima, ali recimo iz jednog praktičnog ugla. Ukoliko neko ima veliki broj godina iskustva rada, recimo u nekoj korporaciji gde na praktičnom primjeru prosto video kako neke stvari funkcionišu, tako da. Ali otklon bih uzela od onoga. Da li ja sad, na primjer, mogu da se setim, ja imam iskustvo u tome i tome i sada ću ja da savjetujem nekoga? Zavisi koliko je dobro strukturirano to iskustvo. Otklon bih preuzela od onih ljudi koji pročitaju dvije knjige, otlušaju jedan kurs i kažu, e, ja sam sad life coach, pa ću te naučiti kako da živiš. Za njih ti pitam. S njima treba biti obazriv. Opet kažem, ima ih divnih,
ali ima i onih koji možda skližnjavaju ka onom konceptu šarlatanstva, to jest koji pričaju o nečemu iz ugla površnog znanja ili možda čak preinteresovanja no znanja. I zato prosto mi treba malo da izvežbamo svoju sposobnost procene sagovornika, da malo procenimo od koga valja učiti stvari, jer to je isti onaj koncept kao što kaže kako da učeš kuvanje od nekoga kome svaki ručak zagori. Dakle, u tom slučaju to nije adekvatna osoba, nije adekvatan mentor. Tako da treba naći adekvatnog mentora za sve što radimo. Ali evo, Andreja, sada si mi negde podsjetila si me na situaciju kada su brojne žene odlazile kod takozvanih nadrilekara, jer nisu bile dovoljno ili informisane, ili su videli da je marketing odradio tu svoj deo posla, da su možda neke poznate ličnosti reklamirale te nadrilekare. Kako onda objasniti takvu situaciju kada se neko za svoje zdravlje i za svoje telo opredeli da ode kod nekog ko nije stručan? Kako onda da dođemo do toga da za poboljšanje života odabere pravog stručnjaka? Tako što moramo da pozovemo ljude na ličnu odgovornost. I zato, dakle, svako ima pravo da odabere ispravno ili pogrešno u skladu sa svojim nekim procenama ili idejama ili znanjima, ali svako s druge strane snosi odgovornost da proširi svoje znanje na neki smislan način. I zato, dakle, treba čitati, treba paziti sa kojih izvora upravo na tom internetu upijamo podatke, jer nije svaki izvor bezazlen, pod jedan, a kamoli koristan. Znači, to je čak sad neki drugi polaritet. Neke stvari su direktno toksične ili pogrešne, samo su rasprostranjene kao neki vid popularizacije određenih ideja. A inače, česta psihološka stvar jeste da ljudi vole laka rešenja, vole magiju. Mi svi volimo da verujemo da će se nešto magično ostvariti bez našeg truda, bez našeg zalaganja, ili da će nam neko samo dati neko rešenje koje će onda magično da nam poboljša život. Međutim, u realnom svetu magija je idejno lepa stvar, ali u realnom svijetu da bismo stvorili magiju moramo prvo da se potrudimo i moramo prvo da proširimo svoje znanje, da podignemo svoje procene na viši nivo i da preuzmemo neku ličnu odgovornost za svoj život. A ne da nam drugi budu krivi. Zar moramo za nešto u životu da se pomučimo? Da, verujem da mnogi misle da će nešto pasti s neba, ali nažalost se neće. Pa to je ono, sve što ima vrednost ima i cenu. Dakle, sve stvari u ovom životu koje imaju neku težinu, koje imaju neku smislenost, koje nam znače, pa moramo nešto da pružimo za uzvrat, zar ne? Isto važe čak i u, recimo, formiranju međuljudskih odnosa. Ukoliko s nekim želite da formirate dubok odnos pun ljubavi, pun razumevanja, pun poznavanja, pa morate da se fokusirate na tu osobu, morate da je slušate sa pažnjom, da je posmatrate sa pažnjom, da se interesujete za njene emocije, za njene želje, za njene snove, a to sve iziskuje energiju i vreme i trud. A ako to ne činimo, pa taj odnos će onda da se rasprsne isto kao ta idejna magija kroz neko vreme. I zato, dakle, vrednost traži zalaganje. Malo pre si spomenula medije i izvore informacija. Koliko ono što u svakodnevnom životu pročitam u medijima, bila to Crna hronika, bili to neki programi na televiziji koji možda na različite načine utiču na nas, koliko to zapravo utiče? Dakle, kada mi pročitamo neke loše vesti, kada vidimo da se nekome drugom nešto loše dogodilo, a onda pak i kada gledamo reality program. Koliko to utiče na individu na nekom nesvesnom nivou? Ima jedan koncept koji se zove garbage in, garbage out. Čime hranimo svoj mozak, naš mozak to onda i proizvodi. I zato, dakle, u redu je biti informisan, u redu je čak i interesovati se za neke sada popularne tokove programa, bilo čega, znači što je nekome interesantno, ali to sve mora da bude dozirano. Jer ukoliko, recimo, svoj mozak na dnevnoj bazi punimo crnom hronikom, pa
to su onda misli koje mi podhranjujemo u svoj um i šta onda očekujemo da će izaći iz njega. Dakle, onda je vrlo izvesno da će cijela naša percepcija biti iskrivljena u kontekstu toga da ćemo samo početi da zapažamo nesreće, loše ljude, loše stvari, da ćemo se osjećati emotivno pritisnuto ili stresirano ili uplašeno, anksiozno, depresivno. Danas, baš zbog toga što smo preplavljeni najrazličitijim podacima, od kojih su mnogi uslovno rečeno negativni, to jest nose sobom neki vid latentnog straha ili latentne agresije ili nečeg negativnog, mnogo veći procenat ljudi počinje da pati na dnevnoj bazi od osjećaja stalnog nemira, to je anksioznost, ili od osjećaja stalne potištenosti ili apatije, to je depresija. Kako se prepoznaje, na primjer, taj nemir, anksioznost, depresija? Znaš, često ljudi kažu moraš da se raspoložiš ili nije sve tako crno. Kako zapravo pomoći tom čoveku? Verujem da mu reći, kada mu kažemo nije sve tako crno i moraš da se raspoložiš, da to nije baš najbolja rečenica kojom ćemo ga utješiti. Dakle, nekome ko se osjeća toliko potišteno ili loše ili apatično u datom trenutku, reći pa to ti je lako, samo se ti raspoloži, je kao da nekome koji je gladan, a nema pristup hrani, kažete pa to je lako, samo uzmi da jedeš nešto. Dakle, to ne funkcioniše. Ako resurs kod osobe ne postoji, ona nema šta da uradi sa tim savjetom, što je još gore, može čak i da je dublje uvede u stanje te loše emocije, zato što mi njoj naglašavamo njen nedostatak, ono što ona nema u datom trenutku da pruži. Ono što je jako bitno jeste da svako bude u kontaktu sa sobom i sa svojim emocijama. Inače, loše emocije imaju funkciju isto kao i pozitivne. Mi sreću ne bismo poznavali bez tuge, ne bismo znali šta je, jer dakle, moramo da naučimo da imenujemo ono što osjećamo. Anksioznost se osjeća na dnevnoj bazi kao jako čest, ali potmuli osjećaj nemira koji može neko da osjeti čak i fizički u vidu lupanja srca ili plićeg bržeg disanja, onda tresu se ruke, osjećate kao da ste stalno uznemireni ili na neki način uplašeni, to je anksioznost. I zato je bitno da je osvestimo u umu i u telu i onda možemo, kada prvo imenujemo šta nam je, onda možemo da se pozabavimo time i da istražimo zašto se ja tako osjećam. Šta meni smeta? Da li je nešto u mom unutrašnjem svetu ili nešto u spoljašnjem svetu mene uznemirava? Do te mere da ja sebe uvodim u stanje konstantne uznemirenosti. A koliko se ta situacija događa češće od kada smo se suočili sa koronom, sa neizvesnošću, sa trenutnom situacijom u svetu? Dakle, ne završava se ništa, samo se nastavlja nešto drugo. Tako je. S jedne strane, prilično je, to jest mnogim ljudima koji su recimo već bili osjetljivi emotivno na te vidove negativnih emocija, znači poput nekih latentnih osjećaja, anksioznosti ili depresije, njima je to samo pogoršalo. Jer su sada dobili objektivne razloge koji ih stavljaju u to stanje. S druge strane, ako ste primetili, na većini nas počinje da se javlja i neki vid, to se zove habituacija, privikavanje na negativne stimuluse. Mi malo snižavamo prag reaktivnosti. Rat je strašna stvar, epidemija je strašna stvar, ali kada vam izveštavaju o tome iz dana u dan, iz dana u dan, stotog dana, vi kažete, pa dobro, to je samo svakodnevnica. Dakle, nemamo više ni tu uznemirenu emotivnu reakciju, samo smo malo postali... Oguglali smo, što se kaže u žargonu. Tako je. I nije ni to baš sjajno. Dakle, da bismo i živjeli jedan bogat i zdrav emotivni život, moramo s jedne strane da osvestimo činjenično šta se dešava u nama i van nas, a sa druge strane da naučimo... Da, s jedne strane da prihvatimo ono što ne možemo promijeniti, ali sa druge strane se opet vraćamo na pitanje lične odgovornosti, da svoj život se potrudimo da usmerimo ka nekim pozitivnim stvarima, ka učenju, ka bliskim ljudima, ka onim vrednostima koje svi imamo u životu i da u njih uložimo malo više energije, a ne da dopustimo da nam glavninu energije odvlače negativnosti, svakodnevni stres i stvari koje ne možemo nužno promeniti. Ko su ljudi koji dolaze kod tebe na radionice, na seminare? Da li su to ljudi koji su odlučili da ne žele više da žive po inerciji?
već da promene konkretno nešto u svom životu. Ovo si jako lepo rekla, da. Jako često mi dolaze ljudi koji prosto shvataju da je na njima odgovornost da preuzmu svoj um u svoje ruke i svoj život u svoje ruke i da žele da rade na svom kognitivnom procesu, da žele da rade na obrascima ponašanja kojih možda više ne služe dobro. Jer mi svi se ponašamo na neke načine i nije, ali nije sve od toga tako da daje dobre rezultate. Tako da, zato je, dakle, ljudi koji žele da rade na svom ponašanju, na svom razmišljanju, na boljoj komunikaciji, na zdravim emocijama, to su ljudi koji dolaze kod mene. Mahom radim sa mladim ljudima koji su ili na početku nekog karijernog puta, ili sa druge strane radim i sa profesionalcima koji prosto ili vode neke timove u okviru firmi ili imaju svoje firme i žele da postave sebe i svoj posao u neke konstruktivne parametre tako da sa što više kontrole mogu da implementiraju neke naučne koncepte koji će ih radije dovesti do tih ciljeva i do tih želja koje imaju. A ja sam uživala čitajući tvoju knjigu Umeće razmišljanja i interesuje me kada ću nešto novo moći da pročitam. Izradije, dakle, radim na pisanju naredne knjige, ona će se baviti umećem ponašanja i komunikacije. Dakle, pošto je razmišljanje baza, svi krećemo iz svoje glave, jer naša glava oslikava ceo naš svet, to jest kako ga mi doživljavamo, to sve polazi od iznutra i zato moramo da krenemo na sebi da radimo od iznutra i to je umeće razmišljanja. Ali nakon toga mi izlazimo u neki širi svet, u neki socijalni milje i tu je onda taj naredni korak kako se ponašamo, kako se ophodimo prema drugima i kako komuniciramo. I to je onda ono što čini društvo kao takvo funkcionalnim. Ukoliko bi svako preuzeo malo odgovornosti i malo podigao svoju svest, svima bi nam bilo bolje. Slažem se sa tobom. I za kraj ću te pitati, s obzirom da nam se bliži kraj ove 2022. i početak nove 2023. godine, šta poželeti? Pa iskoristiti ovu potencijalnu energiju kojom svaka nova godina obiluje, da za početak sednemo i sami sa sobom razmislimo šta je ono što će nas lično usrećiti u narednoj godini. Jer sreća je svrha svih stvari, dakle, prosto ka tome treba da težimo, ali ona nije svakome ista. I zato svako treba za sebe da poželi ono što je za njega ispravno, a da bi shvatio što je za njega ispravno, sada, baš oko nove godine, u ovoj, u toj novogodišnjoj čaroliji, to je iskoristiti taj trenutak, tu magiju, taj polet, da razmislimo sami sa sobom i da definišemo kuda nas naredna godina vodi. Da li da zapišemo? Apsolutno da. To vam je kao da pišete pismo Deda Mrazu. Mora da bude na papiru. U suprotnom ćemo ga izgubiti ispod kreveta i zaboraviti do februara. Da, ja to praktikujem, moram da priznam, ja to praktikujem. Onda na kraju godine štikliram ili stavim X pored šta se ostvarilo, šta se nije ostvarilo. Moram da priznam, sam zaboravila šta sam poželjela prošle godine. Tako da ću vidjeti koliko imam X-ića, a koliko štikliranih. Nadam se da je štikliranih više. Isto, nadam se da čak i ono što nije, za narednu godinu znamo bolje, kako možemo drugačije da mu pristupimo ili šta vredi da ostane na spisku, a šta je vreme da se tog spiska sklizne. Tako je. Šta ćeš sebi poželjeti u 2023. Pa završavanje pisanja te knjige koje smo spomenuli malo pre i takođe imam neke akademske i poslovne ciljeve koje se nadam da ću ostvariti do kraja naredne godine, a pričat ćemo onda 2023. Zapiši, Andreja, zapiši. I to pišem po celom planu i programu. Dakle, postoje koraci koje je neophodno ispuniti. Dakle, da razradimo našu želju. Tako je. Da ne bi ostala apstraktna. Što nešto konkretnije umemo da zamislimo, to je verovatnije da ćemo umeti da prepoznamo prilike koje će nas odvesti tamo gde treba. Divno. Uživala sam u ovom razgovoru. Hvala ti mnogo što si bila danas moja gošća. Sigurno ćemo se družiti tokom 2023. Do tada želim ti sve najlepše i da ostvariš ono što ćeš i zapisati. I ja tebi želim da ostvariš sve što poželiš i zamisliš u narednoj godini. Hvala Andreja. Andreja Čontoš je bila sa mnom u prethodnim minutima. Vi ostanite uz magazin. Oko 20 do 2 ću vam predstaviti mog narednog gosta.